Danas je poseban dan, rešio sam svoje stambeno pitanje posle 26 godina u službi. Uzbuđen sam i impresioniran. Hvala Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije što brine za svoje pripadnike, a za mene je ovo poseban dan i nadam se da će ovakvi dana biti još i više u mom životu.